Završena utakmica 11. kola Superlige Srbije za rukometašicu u Aranđelovcu, Bekamen, Bukovička Banja, Zaječar, 30-26, po vreme 15-11. Čućemo neke od aktera ovog meča, najpre rukometašica Zaječara, Jovana Veljković, kako ste videli večeras meč s Kosovskom svetu Šumadije? Pa, pre svega bih da čestitam potimničkoj ekipi na pobedi, još veće čestitke svojoj ekipi za zalaganje i trud. Nismo bili u punom sastavu, mislim da je to presudilo, ali mislim da je ovo korektan krajnji rezultat. Hvala puno, uspeha u nastavu sezone. Čućemo i Anđelu Radović, kako ste videli meč protiv Zaječara? Pa prvo bih htjela čestitati mojim devojkama na pobedi, ekipi Zaječara na fer i korektnoj igri i dobro pruženoj igri. Mi smo eto bolje otvorili utakmicu, međutim dosta posle promašenih zicera, ali eto nama je sad prvenstveno se spremamo za Jagodinu koja nam dolazi u sredu i radimo na tome, treniramo. Hvala, vama čestitke na triju. Možete, može. Može da ideš. Ajde. Da. Dođenje. Ja Čućemo i trenera Živojina Maksića, kako ste videli meč protiv favorita večeras u sportskom centru Šumadije? Pa prvo čestitke ekipi Bekamet na zasluženoj pobedi. U principu mi više gledamo sebe kroz sve ove utakmice, naročito u drugom delu prvenstva. Utakmica od prvog minuta, da kažem, bila takva da je ekipa Bekamenta, znači vidjelo se, znači razliku u kvalitetu, međutim mi smo se trudili ovdje da imamo dobar meč. Normalno sa velikom željom i borbom se uspeli smo, znači na momente da pariramo, znači svim segmentima igre, što je dobro, iz utakmice, utakmice sve to ide, da kažemo, mnogo bolje. Međutim, mi smo u prvom delu igrali, da kažemo, i golman igrao desno krilo, pa nismo imali dovoljan fond igrača, sad smo uspeli bolje da formiramo ekipu koja može malo te ne da igra protiv super ligačkih ekipa. Nadam se će u narednom periodu da nekoga i pobedimo. Tako, ono što je interesantno, klub finansijski tako gleda se stabilizuje, što je najvažnije, znači ovu sezonu doba korone, znači iskoristio da eventualno to omogući, znači da se sredi, al tako, znači gledamo da pripremamo ekipu za narednu godinu i to je to. Što se tiče znači organizacije klub, znači nadam se naravno da bude još bolje organizovanije, a što tiče kadra, od malo sačekamo neka bolja vremena i da normalno iz dobre igre rezultati znači budu bolji. Hvala puno uspeha u nastavku sezone, čućemo i Sašu Boškovića. Problem motivisati ekipu, pretpostavljam, u ovakvim mečima, pokušavali ste da uigrate, verovatno, za neki narod. Ma, nama je veći problem što smo izašli iz korone, to je veći problem nama, zato što nismo ni trenirali. Spremamo se, malo Anđa je rekla, spremamo se za Jagodinu, Zaječar nebitna utakmica, zato što oni ne mogu gore, ne mogu dole, znači, ti bodovi ne znači ni nama, ni njima ništa. Ovo je jako bitno da se večeras niko nije povredio, mi smo imali jako tešku utakmicu u sredu, kup sa željom. Znači, ispraznili smo se, dali smo maksimum na toj utakmici da pobedimo, pobedili smo večeras, spremamo se za Jagodinu. Mislim da bilo je večeras neki dobri stvari, opet, ja kažem, samo treniramo, vidjet ćemo planirati, spremamo se za Jagodinu, sad nas čeka Jagodina, a onda posle toga Final Four i dalje, idemo. Rekamo mi razlik kako treba. Očekivanje protiv Jagodine? Pa bit će jako teška utakmica, ja se nadam da šteta što ne može publika da bude tu, mislim da su to dve dobre ekipe i da mi imamo šanse tu i tražit ćemo sigurno, imamo neke svoje šanse, normalno Jagodina trenutno ima, ajde kažem, bolju ekipu što se tiče uigranju, ali mi izašli smo iz korone i meni je jako bitno kako ćemo da odradimo taj ponedjeljak i utorak trening i to mi je jako bitno, vidjet ćemo, onda ćemo znati nešto više u toga. Da li vas iznenadila ubedljiva pobjeda protiv Neise, Jagodina? Pa naš kako Jagodina to što radi, radi maksimum. Ako je neko to dozvoli, mi to nismo dozvolili u prošle godine u našem jesenjem delu. Jako dobro igra i iskoristi svaku šansu, dosta trče, dobro treniraju. Nadigrali su potpuno Neisu, međutim ne treba ni Neisa da se poceni. Neisa je isto jedna ozbiljna ekipa, imali su možda jedan loši dan, ali kad žene igraju, sve je moguće. Hvala, puno uspeha.